U Pirotu je prvih dana avgusta počelo uključivanje građana u proces primarne selekcije otpada podelom kanti koja i dalje traje. Reč je o projektu koji je pokrenulo Ministarstvo zaštite životne sredine uz podršku Evropske unije i Kraljevine Švedske, a za koji se Pirot priprema od 2019. godine stvaranjem uslova da primarna selekcija zaživi. Mi pune tri godine intenzivno radimo na tome. Uz pomoć delegacije Evropske komisije smo dobili sredstva, odnosno opremu koja se sastoji u kamionima, kantama i kontejnerima za primarnu separaciju otpada u našem gradu. Mi smo već uveliko u tom poslu, sva oprema isporučena našem javnom preduzeću Komunalac, znači radi se o tri kamiona za prikupljanje primarno separisanog otpada, nekdo oko 10.700 kanti za domaćinstva i 130 kontejnera za stambene blokove. Ono što nas raduje je da su građani pozitivno reagovali, da imamo izuzetno kvalitetan materijal, što bi se reklo, znači primarno separisan čist materijal koji ima svoju upotrebnu vrednost. Tim povodom 13. oktobra na Trgu pirotskih ratnika biće organizovana promocija projekta koji ima za cilj da se javnost dodatno informiše o prednostima odvajanja kućnog otpada koji u kasnijoj fazi ide na reciklažu. Ono što nas posebno rade na poslednjem sastanku smo, slobodno mogu da kažem, vodeći od sva četiri okruga koji učestvuju u tom projektu, a to je Šabac, Užice i Pančevo. Znači, mi smo stvarno vodeći obzirom da smo zaokružili priču i pokrenuli projekat. Ovim dovođenjem želimo da to još više promovišemo, da podstaknemo građane da primarno separišu otpad u svojim domaćinstvima. Svečanosti u Pirotu prisustovaće i program menadžer za životnu sredinu i borbu protiv klimatskih promjena u delegaciji Evropske unije u Srbiji, Antoine Avignon i predstavnici Ministarstva zaštite životne sredine. U sklopu manifestacije biće saopšteni rezultati i uručene nagrade najuspešnijim učenicima osnovnih škola i deci iz predškolske ustanove Čikajova Zmaj, koje učestvuju u nedelji pre manifestacije u prikupljanju PET ambalaže.